Predsednik Republike iz Dubaja javlja da je uzeo kredit od 1.000.000.000 evra. Predsednik Republike može da uzme kredit kao Aleksandar Vučić za kuću, za renoviranje. Predsednik Republike ne može da uzme kredit, nema ingerencije, nema ustavno ovlašćenja. To može da radi Skupština na predlog Vlade Republike Srbije koja ne postoji.